Evo ovako, ispred Udruženja sportskih ribolovaca Šaran iz Srpskog i Tebeja, ja bih želeo da vas pozdravim i da na današnji dan, na Veliki petak, kao i svake godine, da vam pružimo pre svega jedno prijatno druženje sa nama, sa starijim ribolovcima i jedan uspešan ribolovački dan. Tako da znaju otprilike i pravila, znači pecat ćemo na 2 sportska štapa, verujem da tako imate napakovano, po jedna udica. Peca se karaš, Šarana, bit ćemo i mi tu sa vama, bit će i kontrolori, bit će vam tu roditelji, možda će se zakačiti šaran koja je veća riba, to ćete lepo vratiti unazad, a sve ove karaše i šta znam u čuvarku, pa kad završimo takmičenje, onda ćemo svima izmeriti količinu ribe i dodeliti nagrade što smo vam prikvarni, nije 59. Sanjao sam moj grad kao brod, velik i star. Ja sam mornar dušom, danas ima više bar. Mi plutamo bez cilja i sna, nema kopna na vidiku. Negde između vrha i dna svako nosi staru sliku, a ja lažem godine, još uvek sam živ. Ostaću sam na brodu i sam ću biti kriv, a ja lažem godine, još uvek sam mlad. Ja sam moran dušo, moj brod je moj grad. Vetar je poderao jedra, kapetana nema više, ni ljubavi u jutra vedra, a srce stari od vetra i kiše. Manje nas je svaki dan, ajkule kruže i čekaju plen. Ja znam da ovo nije san, ali ja sam mornar, tvrdoglav i len. I zato lažem godine, još uvek sam živ. Ostaću sam na brodu i sam ću biti kriv, a ja lažem godine, još uvek sam mlad. Ja sam moran dušo, moj brod je moj grad. Pa i dan danas. I lovac. Za 4. mesto, znači po težini za ulovljene ribe, 4. mesto Števanov Milan sa kilogram i 300 grama ulovljene ribe. 3. mesto sa ulovljenom težinom od kilogram i 310 grama Sebastian Alasu iz Torka.
Poljubac. Milica ima boginje, pa neka podesena. Pa nešto neće. Drugo mesto sa ulovljenom težinom od kilogram 440 grama, Rajić Miomir. Mićo, bravo, aj jao. Čestitam, Rajić. Medalje. Vi cure ne ljubite se. Dobro. Nekaj one dele. Prvo mesto Ko je prvi? sa ulovljenom težinom od 2790 grama, S mrežom je pec. Ložan Bela iz Zrenjanina. Čiji je taj? Sa mrežom. Bela, čestitam.